Je, kako komentarišete snimke naše KTV televizije e, sa, na izbornom mestu, na, na ponovljenim izborima? Kako, kako ste... Pa tako, jeste li komentari... Ne. Jeste li videli? Sam, videli ste. Vidao sam te snimke. Jeste li iznenađeni? Pa nisam, pa... To je ono što me stavno pitaju, ne znam, mm -hmm. taj snimak. Nisam, kao i onaj snimak bugarskog voza, to je bilo kod vas u Zrenjavi, dosta ovako ovaj, popularni sa društvenim mrežama, odnosno vaš grad, po, kao i po tim ilustracijama tih nedopustivih stvari. Ali još ne mislim da je tu nešto mnogo gori od drugih gradova, nego ovde kod vas ticam okolnosti jednim delom i zahvaljujući vašoj televiziji, ovaj, koja je to zabeležili, i čiji su teleporteri to zabeležili, i, i kamere, ali inače prosto je to e, obelodanjeno. A to što je, sticam okolnosti i taj bugarski voz i ti ovaj, ti, te, te scene kažem, koje su postale čuvene, mislim, svi su to videli, ima milion pregleda, ima po društvenim mrežama, dakle, su i nešto zdešava širom Srbije. Samo je ovde registrovano, jer kad imate sticam kosti hrabre novinare i, i hrabru televiziju koja će to da pusti i da objavi.